I dobar dan svima, ja sam Subotić Aleksandra. A ja sam Subotić Magdalena. I nas već ćemo danas praviti zajedno za vas jednu savršenu dijetalnu pesak tortu. Lično smo dobili recept od moje mame, u pitanju jedan perfect shape recept. Nema šećera, nema mleka, jako malo kalorija. Od ove torte se nećete ugojiti ni gram, a fantastičnog je ukusa i pravi se za samo pola sata. Za našu torticu će nam biti potrebna 3 vanilin pudinga, 3 pudinga od vanile. Za slađivač ja imam ovaj, možete bilo koji stevija ili koji god drugi koristite. Jedna krema za šlag, mi smo uzeli ovu biljnu, znači biljna krema za šlag, 200 g mlevenih oraha, 200 g šećera, bože, 200 g keksa bez šećera, mi smo uzeli ovaj Zero Sugar Free od Gulona i samlit ćemo ga same, 200 g kokosovog brašna i 3 vanilin šećera, također smo pripremile i ovaj okrugli kalup. Krećemo sa pravljenjem, za početak ćemo pripremiti ova 3 pudinga, ali mi ćemo ga pripremiti na perfect shape način, što znači da ćemo ih pripremiti sa vodom. Uzet ćemo u jednu posudicu, sad ćete vidjeti, kao što sam i ja pripremiti, umjesto litar i po mlijeka, litar i po vode. I to ćemo, to mi smo ovdje stavili litar i 400 i držati sa strane, a uzeti u jednu ovako malu činicu, staviti tih 100 ml vode i ubaciti ova 3 pudinga. Opa, i sve to sjediniti zajedno. A umjesto šećera ćemo koristiti za slađivač. Ovdje ima 650 tableta, mi ćemo uzeti 12. S obzirom na to da ja volim kad je slatko, ali kada se napravi puding, s obzirom na to da će on biti topao, vi možete dodati još koji za slađivač ukoliko vam fali. Ja ću se potruditi da mi ne bude preslatko. Sastavljena 7 nego 8, margarin. Tako je, ja sam se totalno zbunila jer mi je margarin stajao u frižideru, a sve ovo mi je bilo postavljeno već tu. Biće nam potrebno 150 g onog bezmasnog margarina ili ti može 150 g putera. Kao što možete vidjeti, ja sam puding umutila ovdje bez krudvica i sada ćemo ga sipati u ovu ključalu vodu i mešati dok ga ne skuvamo. Da se ne zabrinete, mama me odmah upozorila da ovaj puding neće imati onu lepu žutu boju kao što ima klasičan puding, već će biti malo bleđi. Ali ukus ima zagarantovano dobar. No, ovoga se najviše bojim jer do sada nikada nisam pripremala puding bez mlijeka, ali moja mama mi kaže da će ispasti kao i klasičan puding i da je zaista onako podjednak ukus. Mislim, ja sam probala, ali sad prvi put probam u svojoj ručnoj izradi. Ljudi moji, iskreno ja sam veoma iznenađena. Meni dođe ovo, zumiraju, ovo stvarno izgleda kao pravi puding. Samo moje boje onako malo drugačija, ali gusto je doslovce. Sve je isto kao kod realno pravog pudinga. Sačekat ćemo da ovo proključa i zatim ćemo staviti, sad mene snimaj, i zatim ćemo staviti da nam se sve ovo lijepo prohladi, a za to vrijeme ćemo nas dve otići i uzeti Jokija iz vrtića. Uzeti ovih 150 g margarina. Putera, Magdalena. I ubacit ćemo ga u činiju. I sada ćemo ga penasto umutiti. Hajde. Pa zato što pravimo kolač, šta zašto? Mama, ovako. Hajde, polako pusti. Da malo da nastane požar, s obzirom na to da je Magdalena ove nastavke za mikser ubacila ovdje umjesto ovdje. Magdalena, nije smiješno. Znam. Eh, i sada ćemo ga umutiti. Može da nastane? Kuku majko! Kuku.
Zatim ćemo uzeti i sipati ova tri vanilina šećera koje se nalaze u receptu u činiju sa puterom i sve to lepo pomešati i sjediniti zajedno. Ja sam mutila i nadam se da sam ovo dobro umutila. Otprilike moj puter sada izgleda ovako, a sada ćemo ovaj puter i ovaj prohlađeni puding zajedno sjediniti. Ono što vam ja mogu reći, da meni ovo nije bilo dovoljno slatko i da sam ja dodala, boga mi još ostao zaslađivača. I sada ćemo malo po malo dodavati puding i ovo zajedno onako sjediniti i umešati. Snimi me od iskuza. Kao što ste mogli vidjeti, puding sam dodavala postepeno dok nisam dodala cijelu količinu. Ono što je malo onako čudno kada mutite sve ovo jeste što ima jako puno balončića, ali nemojte to da vas zbunjuje. Prosto najbitnije je da sjedinimo lepo margarin i puding da se nigde i ništa ne odvoji. Sada kada smo umutili ovu našu smesu, znači vanilin puding, puter i vanilin šećer, mi ćemo uzeti ovo i podeliti u tri činije na tri jednaka dijela. Nastavit ćemo da dodamo ostale sastojke, ali prije toga će moja Megi da uzme i da nam izlupa, da nam samleve ovaj naš lepi keks. I sada ćemo da uzmemo da sipamo keks. Jel možeš, Megi, da se snađaš? Mogu, evo vidjet. Malo je teško. Ovo je najteži dio Magdaleninog pravljenja. Uglavnom je navikla da sve što je teško, da sve ja odradim. Tako da neka je sada malo, neka se potrudi. Sad možeš to meni sipati ovu čistu kesu. Evo. I sipat ćemo ceo taj jedan keks i odavde ćemo dodati jedan deo, pošto nam treba tačno 200 grama. Imam probleme sa otvaranjem. Ja, pa vidi, ja sam redovo nisam primetila. Sipat ćemo samo još ova četiri. Evo ljudi, sada smo namesti, sada ćemo lupamo. Ne, rukom, nego ovim. Ovim? To će biti Magdalena trenira kickboks, pa je mislila da napravi jedan prebijeni keks. A dok Magdalena lupa taj keks, ja ću se potruditi da ovu smesu, koliko god mogu, ravnomerno raspodelim. Tako da sam se zato odlučila za kupaču, a ne da presipam odokadivno, jer ipak nisam ja baš tako profesionalna kuvarica. Ali definitivno ovo je recept za svakog od nas, ovo svako može da napravi. I treba da pravi ovakve kolače jer je ovo i lepo i ukusno, a nećete dobiti više kilograma. Dobro, mama, vidi. Odlično je. Da pokažem? Ajde, idi, pokaži na kameru. Imamo malo da ja se ovako skrati s tobom. Čekaj. Malo sam da... Evo, vidite. I evo, može ovo. I Meg je to jako, jesi pokazala? Da. Ili da pokažem ja? Da, sam pokazala. Dobro, Meg je to pokazala. I sada ćemo u svaki od ova naše, to je u svaku od ove naše tri činije, dodati različiti sastojak. Ja. U jednu ide mleveni orah, možeš. U drugu, opa! U drugu ide kokosovo brašno i u treći ćemo dodati ovaj mleveni keks. I krenut ćemo od početka. Magdalena sam poslala nešto još da mi dokupi, pošto nam dolaze gosti. A sada ćemo sipati ovaj mleveni keks u ovaj puding od vanile. I zatim ćemo sve to lepo sjediniti zajedno i sipati u kalup. Napraviti neku vrstu korice. Uzet ćemo mikser i lijepo ćemo sjediniti ovu koricu dok se ona onako malo ne zgusne i ne dobijemo tu lepu i glatku smesu. Kada smo dobili ovakvu jednu kompaktnu smesu, sada ćemo lijepo sve to sipati na dno našeg okruglog kalupa, nanit ćemo ravnomerno i potruditi se da to uradimo što bolje. Ona je onako dosta gusta, a vi ukoliko vam malo onako bude retko, sa ovih 200 grama keksa slobodno dodajte još malo, ništa neće to da pokvari. Gaj, da vi možete da osjetite kako ovo miriše prelepo, ali stvarno je prelepo.
stvarno miriše, ja ne umem da vam opišem. Stavimo ovaj film naš ravnomerno, potrudit ću se da je ostavim malčice da se ohladi pre nego što nanesemo sledeći. Ja sam to uradila ovako. Šta ti je, Magdalena? Šta je bilo? Ne znači da ćemo sačekati da zajedno to napravimo, ti će to učinom bez mene. Ja sam samo napravila podlogu, a sada ćemo nas dve zajedno mutiti ova druga dva sloja, jel može? Može. Ajde, sipaj ti sada tih 200 grama kokosovog brašna u taj film. Makajte da se seču po drugu. Ajde. I ovu ćemo smesu, kao što smo ono pre nje i kao što ćemo ovu posle nje, umutiti mikserom dok ne postane glatka. Kao što možete vidjeti, ona je mnogo gušća od one prethodne, zaista je gusta, ali isto tako lepo će se lako naneti u kalup. Sada ćemo također uzeti ovaj drugi fil i ravnomerno ga naneti u kalup. Ono što je specifično za njega je da je skroz drugačija struktura i da se on nekako lagano tapka. Isto tako, ne samo da izgleda kao Raffaello, već i miriše tako, a ja prosto obožavam lepe mirise. Također ćemo sada opet ovo vratiti i staviti malo zamrzivač dok mi mutimo naš treći fil i mutimo slatku pavlaku biljno, to je biljni šlag. I prelazimo na moj treći i omiljeni fil. Ja lično obožavam orahe, tako da pretpostavljam da će ovo biti moj favorit kada su ovi filovi u pitanju. Uzeli smo 200 grama mlevenih oraha, ubacili ovaj puding, to je ono smesu, i sada ćemo također i sve to sjediniti, sipati u kalup i prelazimo na korak dalje. E, ovaj posljednji film, ne dolazim u iskušenje da ga probam, njega moram da probam i reći ću vam odmah kakav je. Jako dobar. Fantastičan je. Mama, ja nešto da dodam. Šta? Da ti nisi ni od jednog ostavila griz. Morala si barem jedan griz kašikom da uzmiš. Ne laži, Magdalena. E, morala si. Nisam. E, sad ću ovo uzmem. Kao što vidite, ovo sad moja mama uzima. I sada ćemo samo Megi to zatvoriti. Opa. Megi, nemoj mi slomiš. Krenula sam ovako zatvoriti. Minut, izvinite. I posljednji fil našeg nikad lakše kolača torte, to se ovo je torta, sipamo u kalup. Megi mi je dodala kašikicu da mogu sve lepo, da mi ne ostane ništa čini za sipam. Ravnomerno ga raspoređujemo i ostaje nam samo da još umutimo tu slatku pavlaku. Megi, dođi ovo snimi. Ja sam bukvalno oduševljena, ovo je stvarno dobro. Garantujem vam za ukus. Posle ovog mog prvog iskustva, sve mi što uspeo iz prve, definitivno se nećete pokajati kada je ukus u pitanju. A pošto su moju Magdalenu svi kritikovali kako je ona lenja i tako dalje, posle onog videa kad je sa kadetom u pitanju, Magdalena će uzeti sve ove činije, oprati pre nego što krećemo da mutimo ovu biljnu pavlaku i pripremiti nam kuhinju za dalji rad. Ajde, Megi, da te vidimo! Sada može da se radi, dragi moji, sada mi je onako mir u duši, malo pre sam već počela da se nerviram jer jako me nervira prljaština. Megi je sve to lepo očistila. Sada nam ostaje samo da umutimo ovu biljnu slatku pavlaku. Znate da je biljna zbog toga što je kolač dijetalan, sipamo je normalno u čini, umutimo mikserom. E sada, ono što ću reći, jako vam deluje da ima jako malo mjesta u kalupu, vi uzmite i umutite celu smesu zbog toga što ona je jako gusta i teška za rad. I stavit ćemo ovo da nam se do sutra ohladi u frižideru i onda ćemo ga sutra jesti svi zajedno. A ja ću dozvoliti da moja deca ipak daju konačan sud kako nam je ispala ova tortica.
I prošlo je 24 časa, došlo je vreme da izvadimo našu torticu. Čekaj bre, Joki, kakva plazma kocka kad mi imamo tortu cijelu. Nićemo to, hoćemo da jedemo lijepu tortu maminu da vidimo kako je ispala. I sada ćemo otvoriti kalu. I nadam se da ću moći da je izvadim kako treba i da se svrdla do kraja. I evo ga momenat. Trenutak istine. Opa! Mogu reći da izgleda fantastično. Wow, wow, wow. Kako ti se sviđa? E ti izgleda... Molim? Tebi je fuj moja torta? Jer je lepa? Nije lepa. A ćeš da jebeš tortu? Malo da je probaš. Malo. Mojim te. Probat ćeš. Bojim se da vam na oko ne izgleda fantastično, ali verujte mi, ova torta ima i okus i miris i sve što je potrebno da opravdate nekog svog voljenog, a i sami sebe. Evo je mama. Mama seče tort. Ono što mogu reći da je i dalje jako sočna i filasta. Opa! Mogu i... malo da pokažem kako ti izgleda parče. Čekaj. Isekli smo prvo parče. Ajme, ovako izgleda, izgleda baš ukusno. Svarno izgleda, ja to, mislim se da je... Desilo. Šta se desilo? Ovo. Pusti bre to, ja mislim da nam je torta full. Pa a kad i jeste. Da li je i ukusna? Evo ja ti tebi. Probaj. Ajde. Ajmo jedan, njam. Je lepo? Jeste! 25! Izvolite. A sad ćemo iseći i nama. I ostalo je samo da probamo moja Megica i ja. Ja ću početi ja od onog... On je već probao od ovog posljednjeg dela koji je sigurno moj favorit. Sem onog sa orasima, ovaj sa keksom. Ja probala. Mnogo dobro. Prelepo. Baš se osjeća pun ukus keksa, filasta i savršena. Nadam se da vam se svidio ovaj video i da ćete uživati u naredima koji će izlaziti narednih dana. A ja i Megi želimo da vam kažemo i da zapratite nju na njenom YouTube kanalu. Ćao! Mama, da li ja vam ugrijem kogu ja hoću, a da se ja neću ugojiti? Neću se ugojiti, samo ti jedim. Kao što možemo vidjeti, već si otresla ceo tanjer. Možeš cijelu tortu? Može, srećo. Mama.